dobar dan. Dobrodošli u nove inspiracije. Nalazite se na kanalu Inspiracija dana, Inspiracija noći. Ja sam Žana Krklajić i danas sam odlučila da se bavim jednom vrlo ozbiljnom temom, ne bez razloga, sa ogromnim razlogom. Nadam se, iskreno se nadam da će vam ova emisija biti od velike koristi. Iz tog razloga sam pozvala fantastičnu gošću, velikog stručnjaka i za ovu oblast, ili tako, u kontekstu psihijatrije. Naime, danas ćemo razgovarati o suicidu ili o samoubistvu. Pripremajući se za ovu emisiju, naišla sam na mnogo nekih informacija koje su me iskreno rečeno iznenadile. Eto, uvek mislite da ste obavešteni, da dosta toga znate, ali onda se ipak iznenadite. I eto, tokom emisije ćemo obrađivati mnogo tih nekih segmenata i tačaka ove priče koja je vrlo duboka. I recimo jedna, ovo me nije iznenadilo, jer to sam znala, jedna činjenica je da u svetu godišnje milion ljudi izvrši samoubistvo, tako da faktički na 4 sekunde, pazite, na 4 sekunde se ubije neki čovek negde širom planete. Što se naše zemlje tiče, što se Srbije tiče, u proseku su 4 samoubistva dnevno, što je isto strašno. I pre neki dan smo imali jedan crni dan u kome su 3 mlada života nestala za uvek. Vrlo mladi ljudi, i moram da kažem da je to jedan od razloga. To je nešto što me je izuzetno motivisalo da uradim ovu emisiju sa mojom današnjom gošćom. To je doktorka Nevena Čalovski, koja je već bila moja gošća i koju ću sa zadovoljstvom ponovo ugostiti. Nevena, dobar dan. Dobar dan. Dobar Vi ste mi tako lepi, sveži i baš mi onako imponuje pogled na vas i te svetle boje, iako ćemo se danas zaista baviti ovom jednom baš onako teškom tematikom. Ja sam nekako smislila da gledaocima pomognemo, pre svega pomognemo i u smislu neke prevencije. Isto tako sam smislila i da ljudima koji su ostali, nažalost, iza ljudi koji su odlučili da počinu taj čin, nekako ovim našim razgovorom pomognu. Mene interesuje, evo, ja bih vas ovako na početku pitala, ako je ikako moguće, kakvi su vaši susreti, kakva su vaša iskustva sa pacijentima koji su, eto, počinili samoubistvo i sa njihovim roditeljima, supružnicima? Kako je to nekako iz vaše vizure? I iz ugla terapeuta mi se mnogo češće i više srećemo sa porodicom onih koji su izvršili samoubistvo. I naravno, veoma je različit doživljaj ljudi koji su na ovaj način izgubili dete ili koji su izgubili partnera. Posebno je teško deci da razumeju kada je roditelj izvršio samoubistvo, jer to doživljavaju kao izdaju i doživljavaju da nisu bili dovoljno vredni sami po sebi da njihovi roditelji žive. Tako da su u psihoterapijskim ordinacijama mnogo više radimo sa gubitkom ljudi koji su podigli ruku na sebe. Takođe, naravno, radimo i sa klijentima gde procenjujemo koliki je rizik da neko učini samoubistvo. I tu je vrlo važno razumeti da govorimo o procesima. Da kod ljudi kada se pojavi ideja da je život bez smisla, da je dosadan, da nemaju motiv, pa onda ideja da možda bi samoubistvo bilo rešenje. Pa je sledeći korak, čekaj da vidim, a koji su to sve načini? Tu je već rizik veoma visok. I ono što je važno, baš ovo što ste rekli, Žana, ljudi često nesvesno i svesno daju signale da se nalaze u ovom takozvanom presuicidalnom periodu kada je rizik da će nešto tako učiniti veoma visok.
Posebna podgrupa samoubistava su ona koja se dešavaju impulsivno i kada je vrlo teško predvideti da će se to desiti. U ovu grupu najčešće spadaju oni koji imaju ozbiljan psihijatrijski poremećaj i često mladi ako su pod dejstvom psihoaktivnih supstanci. I ovi impulsivni uvek su veliki šok, veliko iznenađenje, ali je nekako preživelima lakše jer je nije bilo moguće prepoznati rizik. Tako da su različiti procesi negde sa porodicama i sa bliskima koji se suoče sa ovakvim gubitkom. Da, naišla sam na, čitala sam zaista razne stvari i upravo ovo što vi kažete, naišla sam na jednu poruku očajnog oca koji kaže, eto, sine moj, tata nije primetio. Upravo ovo što vi govorite i sada si zauvek otišla, nemate. Sigurno je, mogu da zamislim kakvi su to procesi kroz koje čovek prolazi. Da, mislim, njihovi životi sigurno više nikada nisu isti i neće biti isti. Ono što mi je bilo isto vrlo zanimljivo je činjenica da mi nekako uvek mislimo da su osobe koje počine samoubistvo psihijatrijski bolesnici, jeli, da imaju neku dugogodišnju priču iza sebe. Međutim, interesantno, navodno je, ne znam, 20% ljudi koji uopšte ne pripadaju, nisu imali nikakva oboljenja, ništa, jeli, nego upravo ovo što vi kažete, odjednom se stvar desila. Pa, ne znam, kako možete da nam objasnite tu činjenicu da neko ko potpuno normalno funkcioniše, znači živi svoj život, jeli, na izgled sve je okej, i eto, ta osoba se ubije. Ta razlika između onoga što je manifestovano i onoga što je unutrašnji psihološki doživljaj je često tolika da zbunjuje okolinu. Ono što mi znamo da su rizični faktori jeste tendencija da ljudi stvari boje depresivno. Znači da ne vide svoju sposobnost da nešto mogu da promene. Nekad je to samo subjektivno, nekad je kombinovano i sa objektivnim okolnostima. Potom ljudi koji su ranije u svom životu nekad posezali sa postupcima koji su ugrožavali, koji su bili autodestruktivni, su pod većim rizikom da ponove, da im to bude izlaz iz neke teške situacije. Mi, znate, kažemo često da postoje barem tri izlaza iz teške situacije. Jedno je da budete agresivni prema nekom drugome koga vidite da je kriv ili odgovoran za tešku situaciju. Jedno je da se potpuno psihološki raslojite i da pobegnete u svet fantazije ili ludila, a jedan od načina jeste da podignete ruku na sebe. I on, makoliko nama deluje apsolutno nekako neprirodno, neshvatljivo, nekako protiv života, mi međutim, zaprepašćeni, iznenađeni ovim fenomenom, možemo da razumemo da je i to negde primereno čovekovoj prirodi. Kad pogledamo, na primjer, literaturu, filmove, umetnost, mi možemo da vidimo kako se, na primjer, čuvena priča o Ani Karenjinoj, koja se našla u bezizlaznoj situaciji, je li tako? Zatim, Čočo San u operi Madame Butterfly. Yes. Niz različitih priča. Sokratov samoubistvo. I ovaj fenomen se stvarno smešta u veliki dijapazon različitih situacija. Od toga da su neka od ovih samoubistava takozvana časna ili altruistička samoubistva. Znate, kapetan broda koji ne napušta brod, koji tone. Kamikaze u Drugom svetskom ratu koje su verovale da čine nešto za svoj narod. Danas se srećemo sa ženama samoubicama, islamski fundamentalisti koji tako u stvari žrtvuju svoje žene i decu. Znači, postoji taj jedan fenomen kada je to altruistički. Onda u hindu kulturi godinama je žena sa svojim preminulim suprugom stavljena na lomaču. Faraoni su se sahranjivali sa svojim živim ženama.
I slugama. I sa slugama, da, da bome, da bi imao... A kasnije su navodno slike sluga stavljali. Stavljali, jeste. Jer je nekako to potpuno jedan, što mi kažemo, nekrofilan jedan diskurs. Da. Nekrofilan, znači, život nije ovaj sada, nego je neki tamo zagrobni. Da. Da. Međutim, mi ovo o čemu danas govorimo, mi govorimo o ljudima koji se individualno, pojedinačno osete do te mere ugroženim i do te mere im je život obesmišljen, da ne nalaze snagu da traju dalje. I podaci koje smo dobili istraživanjem i anketiranjem preko 200 psihoterapeuta pre par meseci širom Evrope govore da je depresija dvostruko češća danas nego što je bila pre pandemije. A mi znamo da u depresiji skoro 40% ljudi koji se osjećaju depresivno su pod rizikom da na ovaj način okončaju svoj život. Upravo ste pomenuli o besmišljenosti. Nekako mi se čini da eto, prosto živimo zaista u jednom takvom vremenu, ne samo mi ovde u Srbiji, nego globalno, da je sve nekako besmišljeno. Nazvali smo malo prije u privatnom razgovoru došli do toga. Znači, sve se nekako pretvara u cirkus, u reality. Nekako čovjek kao da gubi volju da govori o nekim pravim stvarima. Znate, jer sve je toliko spušteno na jedan nedopustivo vulgaran i loš nivo. I mislim da upravo ta obesmišljenost ljude takođe vodi ka tom strašnom činu. Mene interesuje kako, eto, znam da je vrlo teško, nije jednostavno odgovoriti na to pitanje, ali šta vi kao terapeut kažete kako čovek kad oseti da počinje da gubi taj smisao, kad jednostavno otvori oči i... Znate kako, imam i bliske prijatelje, jeli, sa kojima pričam o tome i nekad se i nama dešava da otvorimo oči i da kao, dobro i šta sad, ovo je još jedan dan u ludnici, bez preterivanja, jeli, gde mi ne znamo koliko će cela ova priča COVID-a da traje, gde se ljudi susreću sa finansijskim problemom, problemom na poslu, nemanjem posla. Kako čovek u tim trenucima da nekako pronađe taj smisao? Ovo što ste rekli, čovjek se budi sa tim doživljajem egzistencijalne ugroženosti ili egzistencijalne praznine. I tačno je to da ujutru, znate, kad imate najmanje psihičke snage, najviše fizičke snage, da to predstavlja jedan rizičan moment. Mi znamo da su i pokušaj i realizovani suicidi nekako vezani baš za taj početak dana, jer to je kao susretanje sad sa novim izazovima ili sa novom istom pričom u kojoj je teško naći smisla. Sigurno da je kontekst koji je neizvestan. Ljudi su ljudi ritma i ljudima u životu treba predvidivost. I u toj predvidivosti onda mogu da budu slobodni, mogu da budu i radoznali i aktivni. Ako im se ukine ovaj doživljaj predvidivosti, anksioznost, strepnja jako skače. Strepnja, međutim, ima svoju vek trajanja. Ona ne može dugo da traje zato što iscrpljuje prosto fiziološki čoveka, ali ga onda uvodi u stanje iscrpljenosti nečega što mi zovemo distimija ili depresivnost. Zaista je ovo pitanje koje postavljate veoma važno i na njega ne postoji jedan jedini, niti možemo reći pravi odgovor. Traganje za osloncima je ono što mi u terapiji radimo sa našim klijentima. Šta su im oslonci? Njihovi unutrašnji, njihovi spoljašnji oslonci. Nikada ne kažemo i nikada ne negiramo da se tako kako se osjećaju, osjećaju. Znači, prva intervencija i prva reakcija, i ne samo profesionalno, nego i ljudska je uvažiti da se neko tako osjeća. I nikako ne reći, ma to će proći, nije ti ništa. Nikako se tome ne podsmevati, nikako to negirati, uvažiti. To je prvi korak kako se osoba koja se tako osjeća onda može povezati sa nekim da razgovara i da kroz razgovor negde se osjeti prihvaćenom, povezanom i da može onda da istražuje kako da održi smisao svog života. A kada, doktorka, kada osoba
treba sebi da kaže ovo nije dobro, znači ti moraš da potražiš pomoć, ti moraš nekome da ispričaš ovo što ti se dešava, da li su to misli, da li je to pogled sa nekog prozora, terase, kako nekako, da li pri prvoj takvoj pomisli treba da ode kod psihijatra ili kako to sad ide, evo pokušavam da... Najčešće to ipak primete bliski ljudi, oni primete promenu. Znate, primete promenu koja može da bude na nivou ponašanja, gubitka entuzijazma, gubitka interesovanja, negde poremećaj u spavanju, u ishrani. Neki ljudi će spavati više, neograničeno više, po 15-16 sati, neki neće moći uopšte da spavaju, neki će konzumirati ogromne količine hrane u želji da se hranom nekako uteše i smire, neki će prestati da jedu, izgubit će na težini. Znači, negde gubitak sposobnosti da se emotivno uključiš u ono što se dešava. Znači, ono što, znate, Freudova definicija o mentalnom zdravlju je i dalje fantastična, koja govori sposobnost da voliš i da radiš. Bravo. Znači, ako ne mogu da se emotivno povežem i ako ne mogu da osmislim svoje aktivnosti, znači da sam u problemu. I problem treba prepoznati, nikako ga ne negirati, otpisivati, opravdavati nekim drugim faktorima, negde to neće dovesti do rešenja. Nije uvek neophodno da to bude stručnjak. Mi u našem okruženju često imamo bliske prijatelje koji itekako mogu kroz prijateljski razgovor da nam pomognu da se vratimo u neku bolju ravnotežu. A šta sa onima koji... su, ja ću se ubiti, ja ne mogu više ovako, ja ću se ubiti, znate ono vuk, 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 pa nažalost, eto zaista lično znam situaciju u kojoj je radilo se o komšijama, to je ostalo mi nebitno, ali osoba je rekla, e ja sad idem da se ubim. Oni su nastavili sa ručkom, i rekao, pa kao dobro, odličan ovaj šaran, da. Kad se vratiš javi se ili javi kako je prošao i to. I onda se žena stvarno ubila. Znači, koja je ta neka fina linija u kojoj čovjek prepoznaje, jako je sve to, znate, kompleksno. Nema fine linije. Nema fine linije. Znate, svaka ideja ili svaka pretnja ili svaki pokušaj koji je autoagresivan zaslužuje ozbiljnu pažnju. Da ne bi bilo vuk, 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 znate. Mnogi pokušaji u stvari imaju funkciju apela i šalju poruku u okolini, ja više ne želim ovako. Nije da ne želim da živim, ali ne želim da živim na ovaj način. Ja. Međutim, ako se ove stvari ponavljaju i ako se neko oseti neshvaćenim, onda je rizik od realizovanog suicida ogroman. Tako da čak i ove, da kažemo, takozvane apel situacije. Mi znamo da ih žene tri puta češće imaju nego muškarci, ali zaista ne treba da budu otpisane i zaslužuju koherentnu reakciju. Razumevanje. Dovoljno je i validacija, dovoljno je da kažeš čekaj, ti se loše osjećaš, teško ti je, vidim da ti je teško. To je već ogromna razlika od onog hladnog pa idi vidi šta ćeš sa sobom. A to je odbacivanje. Ima i tih situacija u kojima osoba kao po matrici, e sad ću se ubiti, sad ću se i onda porodici, verovatno na kraju, pa na dobro, u redu, idi, ubi se, evo ja ću ti pomognem, stavit ću ti hoklicu, ubi se. Tako da, verovatno i porodica je jako umorna. Umorna i postoji čak i nešto što se zove paradoksalna intencija, što je proističe iz jednog posebnog psihoterapijskog pravca koji se zove logoterapija. To je terapija smislom od logos smisao, koja nekada koristi tu paradoksalnu intenciju i kaže pa dobro, ako biste se ubili, šta će vam to doneti, šta će biti drugačije. Ali to zahteva da je osoba koja je u takvom riziku i koja je sa takvim mislima i u takvom stanju u jednom bliskom i sigurnom odnosu sa terapeutom, gde terapeut može da eksploriše ovo kao pretpostavku, a ne kao preporuku. Kako se osjeća terapeut kad mu pacijent izvrši samoubistvo? Vrlo poraženo, vrlo poraženo i negde uvek sa zadatkom da preispita šta je mogao drugačije
i nekako da nauči iz tog iskustva šta će činiti dalje drugačije. To je ono što mi kažemo noblesse oblige naše profesije. I mi u edukaciji naših kolega jako puno vremena posvećujemo ovoj temi i pokušavamo da naučimo kolege da procenjuju suicidalni rizik i da tamo gde osete da imaju preko puta sebe nekoga ko je dovoljno saradnički raspoložen i dovoljno zainteresovan za da živi, prave nešto što zovemo antisuicidalni ugovor. I sa klijentom dogovaramo koliko vremena on može da se obaveže da neće ništa učiniti što će ugroziti njegov život. A da ako se bude osjetio tako, šta će uraditi, koga će pozvati. I ovaj ugovor se nekad pravi na 2 dana, nekad na nedelju dana, ali je vrlo važna dobra procena kolege da li preko puta sebe ima klijenta koji će poštovati ovaj ugovor, koji je u stanju dovoljno da bude ugovorena strana. Da. Kami kaže da se čin samoubistva priprema u tišini svog srca kao umetničko delo. Ta rečenica mi je onako baš nekako vrlo upečatljiva. Pa me interesuje konkretno kod realizacije, dakle, suicida, da li se dugo priprema ili je to jednostavno nešto totalno impulsivno, stvar trenutka? Postoji nekoliko, je li tako, vrsta? Vrsta, tako je. Postoji takozvani kontemplirani, planirani, negde osmišljeni, planirani. I to često viđamo kod ljudi koji se suočavaju sa malignom bolešću. Znate, čak postoji nešto što se zove asistirana. Nije to eutanazija, nego asistirana smrt kod ljudi koji se tako osjećaju. I neke države su to i zakonski definisale. Impulsivni suicidi nisu planirani suicidi. I oni se, kao što smo rekli na početku našeg razgovora, su često u stanjima izmenjene svesti. Bilo da je ona izmenjena zbog alkohola ili zbog psihoaktivnih supstanci ili je izmenjena zbog imperativnih zvučnih halucinacija koje doživljava neko ko je pogođen bolešću. I to je znači jednostavno... I to je impulsivno. Ako bi u tom trenutku ta osoba bila u prisustvu nekog ko bi mogao da je zaustavi, da je nekako vrati u realnost, onda se ovo ne bi desilo. Da, meni to sad kad mi pričate nekako deluje kao da osoba prosto hoće da izleti iz svoje kože i da mora da to uradi, da nema načina da se ona iskontroliše. Taj doživljaj nepodnošljivosti. Da, nepodnošljivosti. I smrt nije željena, nego je ona rešenje, razrešenje nepodnošljivosti. Ona je spas. Spas, da. I vrlo su interesantne te poruke koje te osobe šalju pred svoju smrt. Šalju čak i SMS poruke. Šalju SMS i tako zvana. Ja ne mogu više, ja odlazim, pa ono, ne znam, 1000 uzvičnika. Ili, molim te, oprosti mi, opet 1000 uzvičnika. Ili, naravno, je li tu je i pismo koje... Pisma su drugačija od SMS poruka. One su nekako više proizvod impulsa. Pismo zahteva, znači, papir, olovku, misao. To je proces. To je složeniji proces i to je često, mi to i zovemo oproštajno pismo. I to je negde, najčešće su sadržaji takvi da se apsolvira krivica drugih. Nemojte se optuživati, nemojte žaliti i tako dalje i tako dalje. Izvinite. Uglavnom je takav neki narativ koji srećemo u oproštajnim pismima. A da li se dešava, na primjer, da osoba svojim samoubistvom želi da kazni okolinu? Da to bude neka vrsta kazne? Mislim da mi često to ljudi iz okoline nekoga koji izvršio suicid imaju i doživljaj ljutnje. I imaju doživljaj zato što je gubitak toliko težak i opterećenje je emotivno toliko teško i stigma je teška za ljude koji su preživjeli, koji su u okolini, da onda imaju poruku, a ovo je kazna.
Međutim, suštinski osoba koja diže ruku na sebe ne radi to zbog drugih. Mm-hmm. Dominantno zato što više nema snage. Da. I ne vidi smisla. Ne može više da se izbori. Ne govorimo o onim altruističkim suicidima gde u stvari se žrtvuješ za viši cilj i gde si u stvari vrlo entuzijastičan i ponosan što to radiš. Znate, ovo govorimo o ovim. Posebno je, čini mi se, Japan karakterističan po tome. Po tome, jeste. Imamo Mishimu i njegovu čuvenu. Tačno, Mishimu i imamo harakiri. I, ali imamo isto tako da je Japan zemlja koja ima najveću stopu suicida na svetu i da ima najveću stopu suicida među mladima i to u vremenima kada u svom obrazovnom sistemu treba da se kvalifikuju za neku školu. Znate, kad prelaze iz jednog nivoa obrazovanja u drugi, to je toliko kompetitivan i uslovan obrazovni sistem da ako ne uspem da se upišem u tu i tu školu ili padnem na prijemnom ispitu, moj život nema više smisla. Da, to je često za prvog mladi. Da, to je u Japanu izuzetno, izuzetno prepoznato kao društvena devijacija koja utiče na suicid mladih. Da. Postoji... Tako da su oni, znate, napravili u Japanu ministarstvo za usamljenost. U sklopu ove pandemije oni su prepoznali rizik puno starih samih ljudi, ali su istovremeno i prepoznali porast suicida i napravili su ministarstvo koje će se baviti različitim aktivnostima kako bi pomoglo da se negde usamljeni ljudi ne osjećaju potpuno negde marginalizovani. Baš organizovana zemlja. Da. Odreagovani su. Kod nas je, čitala sam, u Vojvodini 2 do 3 puta veća stopa nego u centralnoj Srbiji samoubistava. Šta je to? Ravničarska depresija takozvana ili... Sigurno je to jedan od elemenata koji treba uzeti u obzir u interpretaciji takvih rezultata. Subotica je kod nas grad sa najvešćom stopom suicida. Ono što su radili suicidolozi, posmatrajući kulturološke elemente koji utiču na suicidalnost, naslišu da je negde kao da je taj kvantum agresivnosti u čoveku negde definisan i da kultura oblikuje da li će neko pod stresom podići ruku na sebe ili će pokušati da to uništi i bude agresivan prema drugima koje vidi kao opasne. Tako da otprilike je taj stopa suicida i stopa homicida je nekako ista, ali je različita na severu i na jugu. Tako da negde... Temperament drugačiji. Negde, znate, zemlje u kojima, koje su pripadale u prošlosti Habsburzima, znači, imaju sličnu stopu suicida, dok Mediteran ima najnižu stopu suicida, na primjer Malta, Grčka, ima izuzetno niska, ali ima više zato agresije prema drugima. Zločine i strasti, pretpostavljam. Tako da je kultura sigurno medijator u oblikovanju naših ponašanja, pa se to vidi i na ovome. Interesantno da, dobro, to je stari podatak, da muškarci mnogo češće dižu ruku na sebe od žene, je li tako? Žene se manje... Žene više koriste intoksikaciju lekovima i alkoholom, a muškarci mnogo više koriste hladno i vatreno oružje. Mada je najčešći način kako ljudi okončavaju svoj život svesno vešanjem. A vatreno oružje, upotreba je porasla, valjda, krajem 90-ih. Da, zato što je dostupnost oružja posle ratova i tokom ratova postala sve prisutna. Da, sve prisutno i tako. I mi znamo da i posle ratnih konflikata raste nasilje. Znate, kao da je ratne katastrofe pošalju poruku da je nasilje legitiman način komunikacije. I mi uvek, širom sveta je to poznat fenomen, da posle ratnih sukoba u tim predelima rastu sve forme nasilničkog ponašanja. Ali postoji i određena stigma, je li tako? Svojevremeno samoubice nisu imale ni ime, je li, na grobu. Imamo groblje čuveno u Berlinu, na kome su groblje gde su sahranjene samoubice, tako da to nekada bilo vrlo... Čak i pravoslavna crkva
ne omogućava opelo za žrtve samoubice. Valjda je moguće nešto nekim vezama ga eventualno postići. Nekako ljudi se snalaze, ili im je potreban ritual da se oproste od nekoga koja je preminuo. Jer je to, eto, kao čin protiv Boga. Protiv Boga, a onda možete misliti one koji su u porodici, koliko se osjećaju dodatno stigmatizovanim, nepodržanim, optuženim. I to je ono... Da, i onda to postane neka mistifikacija koja obeleži te porodice. I onda, znate, kad kaže, znaš onoga, e pa njemu se brat ubio. I to kao da onda nekako trajno postane, stvarno trajno stigmatizira i oblikuje život ovih ljudi. Sad ste me podsjetili, a šta je recimo sa tim bukvalno porodičnim sindromom, jeli, samoubistva? Imamo Hemingwaya, jednog legendarnog koji ima čitav istorijat. Mnogi su se ubili u njegovoj porodici, čak je Muriel Hemingway, njegova unuka, napisala knjigu o tome i kako je ona uspela da se iščupa iz tih kanđi, jer je Margo, njena rođena sestra, inače lepotica, izuzetno lepa i uspešna žena, je digla ruku na sebe. Što sad sa tim momentom? Da li zaista čovek možda u svojoj genetici nosi te gene? Neuronaučna istraživanja koja su danas veoma, veoma popularna i koje pokušavaju da objasne naš psihički život kroz hemikalije, kroz aktivnost određenih delova u centralnom nervnom sistemu, nalaze kod ljudi koji su suicidalni ili koji su realizovali suicid specifičan jedan endorfin, specifičnu supstancu. Zove se brain neurotrophic, tako nekako, što bi ukazivalo da postoji biološka osnova. Međutim, mi ne znamo da li je ona posledica ili je uzrok, znate, tako da nemamo definitivan odgovor. Ono što međutim znamo da se depresivni način reagovanja na stres prenosi i genetikom, ali isto tako i modelom ponašanja u porodicama u kojima smo odrasli, u sredinama u kojima živimo, gde se negde, da kažem, podržava određeni način ophođenja. Konkretno za porodicu, za Hemingwaya, mi znamo da je on bolovao od manično-depresivne psihoze, znači da je on imao istinski ozbiljan psihijatrijski poremećaj koji to u vreme nije mogao biti dobro kontrolisanim, jer lekova nije ni bilo u to vreme. On je sebi pokušavao verovatno da pomogne konzumiranjem ogromnih količina žestokih pića. Kažu da je pred kraj života, izvinite što se prekidam, pio 3 flaše viskija uz lekove. Možete misliti kako funkcionisao uopšte. Tako da je on verovatno bio u izmenjenom stanju svesti. Znate, i sa nekako kompromitovanim sposobnošću da razume šta se dešava, ali i da upravlja svojim postupcima. Tako da, verovatno je to objašnjenje. Ima puno psihijatara i neuronaučnika koji tvrde da je suicid toliko neprirodan i toliko antiživotan da je uvek negde zahteva da to bude izmenjeno stanje svesti. Međutim, definitivan odgovor na ovo nemamo. Ne postoji. Sve u svemu jedna velika, velika misterija. Je li tako? U svakom slučaju, velika i ozbiljna tema koja nekako zahteva da mi budemo emotivno pismeni, da budemo osetljivi jedni na druge, da razgovaramo, da umemo da se podržimo. Da, i da se ta stigma nekako skloni sa svega, jer ne vodi ničemu, zaista. Znate, stigma je uvek rezultat straha, neznanja i negde nezrelosti. Tako da smo stvarno na zadatku da prevaziđemo stigmatizaciju koja ne služi zaista ničemu dobro. Ono što je isto interesantno je, recimo, da stepen obrazovanja, kažu, isto nekako pokazuje da ljudi sa manjim stepenom obrazovanja su skloniji suicidu od visokoobrazovanih ljudi. I to je isto za mene malo bilo onako čudan podatak. Jer uvijek mislimo da su intelektualci ti koji nešto fantaziraju, nešto večito, jeli... Da, mi imamo mit da je suicid vezan za složene kognitivne procese i za neke umetničke domete i tako dalje.
Kako možemo ovdje da razumemo jeste da verovatno više obrazovani ljudi će obratiti pažnju na to što doživljavaju i da će možda razgovarati sa nekim o tome ili potražiti, znate, kroz neku literaturu ima puno te samopomoći i te popularne psihologije koja može da otvori ovaj neki odgovor i da ih podstakne da potraže pomoć. Da, i da sami sebi zapravo pomognu. I da pomognu, da. Da. Mm-hmm. Također i narkomani kažu da mnogo više dižu ruku na sebe od, recimo, bolesnika sa psihičkim problemima. I to mi je isto bilo onako zanimljivo. Znate kako, zavisnost od psihoaktivnih substanci je takva da stavlja da je odnos sa psihoaktivnom substancom i onim što ona radi nekome na njegovom emotivnom, kognitivnom i ponašajnom planu apsolutni prioritet u njegovom životu. I desi se da se ljudi predoziraju ili se desi da budu u teškim apstinencijalnim simptomima koje je jako teško bez podrške drugih supstanci izdržati. To su onda stanja, kada ta stanja neizdrživosti. Kada se dođe do suženog ili sumračnog stanja svesti i onda se impulsivno, najčešće impulsivno, desi suicid. Nekako bih sada da ovu priču zaokružimo ovim sadašnjim trenutkom i zaista činjenicom da je mnogo samoubistava. Ta stopa je izuzetno porasla, barem tako je li deluje, vi to mnogo bolje znate. Šta valja činiti? Kako pomoći ljudima? Imamo i telefone. Apsolutno. Ta primarna prevencija podrazumeva jednu široku društvenu akciju u smislu negde sagledavanja ovog problema, negde normalizovanja razgovora o ovoj temi. Također emotivnog opismenjavanja u smislu prepoznavanja osjećanja i umeća ih imenovati, povezati sa ponašanjem. Postoje različite linije, telefonske linije koje su dostupne. Postoje službe, isto tako, pri različitim domovima zdravlja koje negde nude pomoć. Savjetovališta, privatna savjetovališta za psihološku pomoć su također mesto za traženje pomoći. Čini mi se da je najvažnije da ipak mi u svojoj okolini budemo osjetljivi na promjene kod nama bližnjih. Da imamo nekako te receptore. I da reagujemo, da budemo tu, da budemo prisutni na koristan način. A što se tiče samog smisla života, to je zaista jedno duboko filozofsko pitanje i meni se nekako čini da je to na nama. Je li tako? To je na nama, ali to nije samo naša odgovornost, nije samo individualna odgovornost, to je odgovornost i zaista i društva, i države. Mogućnosti da se razvijemo, da imamo koliko toliko normalan život. Toliko da imamo osmišljen život. Znate, da umemo da nađemo smisla i u onome što deluje malo i beznačajno, a u stvari je veliko i važno. Da umemo da u svakom danu i u svakom susretu pronađemo nešto što nas inspiriše. Jeste. I da pokušamo nekako u celom ovom ludilu da se okrenemo i nekim lepim stvarima. I nekako je ipak porodica ta i najbliži prijatelji to neko jezgro koje bi trebalo da nam napravi prosto neki bubble koji će eto koliko toliko da nas sačuva od svih tih zaista grozote. Znate, ljudi nisu samo homo sapiens. Oni su i homo vinculo. Znači, nekako su, vrlo im je važno da imaju oko sebe ljude i mrežu odnosa u kojima se osjećaju prihvaćeno i sigurno. Da. Osim toga je odnos prema prirodi, odnos prema hobijima, odnos prema... Znate, svako od nas ima mogućnosti da razvije repertoar stvari koje ga ispunjavaju. Međutim, kad se osoba nalazi u riziku i u depresivnom stanju, onda ne treba je pritiskati. Bravda. Ne treba je pritiskati, treba prepoznati da je teško, biti tu, provesti vreme i ići korak po korak. I osoba
takođe treba da nauči da voli sebe, jer nismo pomenule recimo vrlo bitan faktor, a to su samoubistva zbog ljubavi. A nismo pomenuli Romeo i Juliju. Romeo i Juliju nismo pomenuli, to je zaista jedan onako moment vrlo... Znate, gubitak bliske osobe, naročito bliske osobe za koju ste ono što mi kažemo jako vezani, bez koje vi ne vidite da ste vi vi i da ima smisla da se živi, je jako rizičan za podizanje ruku na sebe. Pa, da, upravo to. Tako da je negde i to u sklopu vaspitavanja i razvijanja dece i mladih vrlo važno. Da nekako se osjećaju da su vredni ljubavi, da imaju samopoštovanje, samopouzdanje, da u svetu oko sebe vide da je svet zanimljiv, da budu dovoljno radoznali i aktivni. I onda će se vezivati na jedan stabilan i funkcionalan način, a ne ono što mi kažemo simbiotično i bezuslovno. Da. Što je rizik onda da će taj odnos biti disfunkcionalan. Ostavim je dečko, devojka. I to je kraj sveta. I ne, nažalost, znam takvu situaciju, zapravo čak dve, što, eto, vi nikad ne biste rekli, a desilo se. Zbog gubitka ljubavi, konkretno. Zbog toga je vrlo važno ovo što ste rekli, ta samoljubav, taj osjećaj samopoštovanja, uvažavanja drugog i onda iz te pozicije uspostavljanja ljubavnog odnosa. I isto bih voljela da naglasimo, to mi je isto promaklo da kažemo, to su takozvana ritualna, jeli, ne ritualna, nego masovna, pardon, samoubistva koje su vrlo opasna, jer jeli, ljudi dižu ruku na sebe, ne bili se reinkarnirali kao ne znam šta, što ja konkretno bila sam klinka kad se desilo ono čuveno masovno samoubistvo Jima Jonesa i njegove te grupe i to je zaista... Preko 900 ljudi je tada stradalo. Preko, da, nekad nenormalno. Skoro sam gledala baš jako dobar dokumentarac i to su jako opasne stvari. Znate, ti sugestivni guruji, ta sugestivna priča. Znate, to je... Drago mi je što ste to rekli u ovom vremenu pandemije, koja je u stvari globalna kriza gde mi vidimo da se te različite teorije zavere i te kako multiplikuju i usložnjavaju i šire. I negde su u stvari odgovor na čovekovo strahove i neznanje. I onda neko ko se postavi kao sveznajući, ko na taj način gradi autoritet, on kao da nudi odgovore na sve. I onda, a ljudi pod sugestijom gube kritičnost. I nekako kao da je lakše da budem, da nekoga sledim i da neko preuzme odgovornost i sve će biti u redu, a u stvari odustaju od svog bića, od svog uma, od svog života. I takve te sektaška, ta, da kažemo, u transu izvedena kolektivna samoubistva nas upozoravaju. Hvala vam mnogo na ponovnom dolasku u moju emisiju. Zaista mi je uvijek i čast i zadovoljstvo i fantastičan ste sagovornik i zaista mislim da smo, evo, naravno vi pre svega, pokušali da malo ljudima damo neke smernice kako, šta, jer ova tema je izuzetno delikatna, izuzetno ozbiljna i zaista joj treba onako, kao kad hodate po jajima, prilaziti. Eto. Hvala vam mnogo i iskreno se nadam da ćemo se videti ponovo, vrlo brzo u mojoj emisiji. Biće tu nekih drugih tema, ne ovako možda ozbiljnih, ali svakako korisnih za gledalce. Hvala vam. Hvala vam na prilici. Evo, ovo je bila još jedna inspiracija sa fantastičnom doktorkom Nevenom Čalovskom. Želim vam pre svega puno zdravlja i budite mi dobri.